Dobrodošli u još jednu emisiju Jet Set Top 5. Moj današnji gost je upravo Sanja Stanković, a sa kim bolje razgovarati o svim aktuelnim temama vezanim za zadrugu, nego sa nekim ko je bio učesnik pa skoro pa punih 10 meseci, ili ako ispravi me 10 meseci. 39 nedelja. Evo, naravno zna u dan koliko je bila. Sanja, dobrodošla u moju emisiju. Dobro, bolje te našla. Ajde da krenemo od nekih aktuelnih tema, hoćemo li? Pa ajde, ako sam upućena. Siguran sam da jesi. Kako gledaš na odnos Maje i Janjuša? Negde mi je sad to palo na pamet, s obzirom da je njihov odnos definitivno obeležio kompletnu celu sezonu. Obeležili su moje psihičko stanje tamo, veruj mi. Znači, ti ne znaš, ti ne znaš. Vi možete bar da promenite kanal, mi ne možemo ništa da uradimo. Mi moramo da sedemo za crnim stolom, da slušamo. Mi smo osuđeni bili na njih dvoje. Oni ne znaju da stanu, oni nemaju obaveze prema drugim ljudima, drugim temama, situaciji. Samo su gledali sebe i svoje probleme, to je znači katastrofa. Čekaj, možemo i da podsjetimo ljudi da je to trajalo ne za samo za crnim stolom, nego i kad vi legnete da spavate. Hvala, vidi, hvala Bogu, pa su bili u rehabu. Kunem ti se životom. Znači, dođi mi da proslavim velikog šefa što im je omogućio tu, taj luksus da ih pusti u rehab, da spavaju, jer su oni bili toliko nesnošljivi. Oni su, mislim, jedno večer spavali i to u kući i to večer je, znači, niko nije mogao da spava, niko. Mislim, ja Maju volim, Maja i ja smo dobro, da sudimo na bazen. Pitala sam baš danas kad smo se čule su zajedno, ona mi reka da nisu zajedno. Mislim da je tako najbolje. Očigledno su, pa nisu, mislim nisu, oni se vole, stvarno se bolesno vole, ali ne mogu zajedno. Jednostavno, previše toga se izdešavalo u njihovom odnosu, da i Janjuš ne može da pređe preko nekih stvari, Maja ne može da pređe preko nekih stvari. I kad bi se opet pomirili, prva sledeća svađa će biti da mi izvineš kurvo, ti si se čerečila, ti ovo, ti ono, i to opet ide se u nedogled, a znamo Maja koliko je ćahnuta, da može svašto da uradi, preskakala je i balkone, išla u bademantilu, jurila ono, mislim da je bolje, lupala glavom i sve ostalo, mislim da je bolje da Maja malo se smiri, ako može da odputa ili da se druži sa drugaricama i da izbegava malo taj odnos, a onda se posveti svom detetu, jer znamo šta je stiglo dok smo bili u zadruzi, treba malo da pegla tu situaciju i da se maksimalno posveti Kruni. Kako ti Maja deluje sada kad rekla si da se čula sa njom? Je li tužna? Da li je ona, mislim, kako je njeno emotivno stanje? Je li pati za njim? Patite kako, kad me pozvala danas, nije ona Maja koja ja znam, ona vrckasta, znači ona vrcava da voli za šali i sve ostalo, nego prvo me pitala što radiš, evo, si videla što se desilo na finalu. To je bila prva rečenica njena. Moja mama se šokirala kad je vidjela Maju u tom izdanju. Nije dobro. Ona se mnogo dala za taj odnos. Eto, kažem šta se izdešavalo. To opet ostavlja neke traume. I neće moći jedan malo duži vremenski period da se izbori. Mislim da će moje mišljenje da treba da nađe neku stručnu pomoć, ali psihijatra, psihologa, life coacha, s kim može da razgovara o tome i da nekako uputi na neki taj pravi put, iako ona ne sluša nikog. Ali eto, čisto malo da može da se ispriča sa nekim, da je malo to, da kažem, neko bude rame za plakanje, ko može da da adekvatan savjet. Da ne pričamo više o drugim ljudima, moram da te pitam vezano za tebe. Koliko si zadovoljna svojim učešćem u ovoj sezoni? Od 1 do 5 ili od 1 do minus 5? Pa ajde, ostavit ću to tebi. Kako bi ti ocenila svoje učešće? Meni je ovo najgora sezona. Baš, toliko stvari se izdešavalo unutra i mene su ljudi toliko unutra ubedili da sam ja najgora, da sam ja radila mnogo loše stvari, a zapravo su meni ljudi radili unutra o mojoj glavi i meni iza leđa. Ja se slažem, imala sam i glupe postupke unutra i grešila sam, ali baš... Ne znam kako bih ti rekla, ali sve je to neko ostavilo neki trag u meni, da to ja kad dođem kući, kad sam sama, da se ja družim s ljudima konstantno, da ne budem sama, kad sam kući sama, kao da imam neki strah. Prošla sam imam anksiozne napade, jako se loše osjećam, mnogo sam postala emotivna, hiper osjetljiva. Jako mi je lako i da zaplačem, mnoge stvari me pogađaju, pogotovo unutra, ja prvih 5 meseci nisam imala pravog prijatelja.
bukvalno sam napravila prijatelja, nekako sam uvek, i oni koji su mi radili o glavi, ja sam opet kad njima loše, ja sam njima prilazila. Ja sam mnogo plašila na mog izlaska, baš zbog toga što sam pravila mnogo grešaka unutra, bar ja mislim da su to neke greške, ja mislim mnogo. Postoje par grešaka koje ja ne mogu da sebi oprostim, koje sam dozvolila, ali prvi put, eto, ja sam bila u prvoj, drugoj i ovoj četvrtoj sezoni. Ova četvrta sezona kad sam izašla, toliko sam dobila podrške i pozitivnih komentara, da mi generalno niko nije zamerio te neke moje greške koje sam imala, nego su me komentarisali kakav sam čovek. I da sam pokazala da sam jako dobar čovek, da sam mila i draga osoba, da eto, da svi mi grešimo i nema potreba da se toliko sekiram, jer ja ne mogu da ja kad sam ušla u inbox, to je bilo toliko poruka, možda su samo bile dve poruke koje su bile negativne. Uglavnom su te narod te podržao. Da, jeste, podržamo, ali ja nisam oduševljena, ni malo nisam oduševljena svojim učešćem. Kada si to spomenula, šta je ono na šta nisi ponosna? Šta je ono zbog čega se ti kaješ lično? Pa kajem se što, ne volim se kajem se najviše zbog Filipa. To mi je, mislim, najveća greška koju sam imala u zadruzi. Sve ostalo, hajde manje više, tamo sam zatvorena na tom prostoru i te svađe, i naravno, kajem se zbog mojih rečenica upućen Jovani u našim svađama, jer to je bila katastrofa. Naravno, do svađe bi došlo, ali to što smo pričali jedna drugoj, to je stvarno dno dna bilo, pričamo generalno od strane mene. Jer ja to nisam, ona iz mene izvukla sve to najgore, ona je mene, pa da kažem, uništila ovi zadruci. Baš mi uništila i samopouzdanje i srozala me maksimalno. Znaš, ono, kad si s nekim 2,5 godine u vezi, da te taj neko toliko vređe ponižava da... To što je uradio Filip, to nije ništa što je meni uradila Jovana, jer ja sam Jovanu volela i najviše me bole stvari, reči i dela koje je ona uradila, nego Filip s kojim sam bila to koliko par dana tamo. To su stvari koje ste vas dve rekle jedna drugoj ili koje si ti saznala nakon što si izašla iz zadruge? Pa, znaš, unutra me je bolo to što mi je pričala u lice kad se svađamo i kako me je vređala, ali eto, kad sam izašla, što bi rekli Jelena Batos vani, imala sam šta da vidim. Imala sam šta da vidim i nisam baš imala toliko snage da gledam sve. Pogledala sam možda jedan, dva klipa i to mi je bilo dovoljno. Eto, kažem, videla sam i sinuću, izašli smo na isto mesto, nisam im se javila. Ne želim jednostavno. Danas sam moj drug našao sa njom da reši to što imamo oko telefona i tako te neke gluposti. Mislim da ne potrebno više ni... Sada je svaka na svoju stranu, jer ne mogu da pogledam osobu koja me je bukvalno nakazila unutra. Psihički me je nakazila. A dobro, Bože moj, naći ću ja psihijatar kao što će Maja naći pa ću dođi sebi. Nisam imao još uvijek prilike da razgovaram sa Jovanom na tu temu vas dve, a da li misliš da bi njen odgovor na moje pitanje sad isto kao i tebi bio da ona kaže da si ti nju nakazila? Znaš kako, ja sam uradila neke loše stvari prema njoj, ali ja sam samo, znaš, ja se više osuđujem zbog tih mojih postupaka zato što ona mene voli, a ja nju ne volim, a ja sam žela da nastavim dalje, a ona je probala da nastavi dalje, pa njoj se to opravdava, a ja se sudim, bar je to bilo unutra u kući od strane zadrugara. Jedina loša stvar koju sam uradila, da kažem, njoj, koja jednostavno je bila katastrofa, to je bilo sa Filipom preko puta nje dok je spavala, to je bilo odvratno s moje strane, to priznajem i zbog toga se stvarno kajem, jer je bilo nepromišljeno i odvratno s moje strane. A ovo ostalo, znaš, jade i Anđelo i sve to nekako, to se desilo, ali svako ima pravo da nastavi dalje. Tvoj nekako... Pa ajde da kažem, pokušaj nekih zaljubljivanja, veza, u ovoj zadruzi si ih imala najviše. Šta ti je mama rekla na sve to? Ti si bila u nekoj kombinaciji ljubavnoj sa Franom, sa Filipom, sa Anđelom? Sa Franom je bilo više ono muvanje, smeškanje, maženje, to, ali Fran i ja nikad nismo imali ništa više sem zagrljaja, bukvalno ništa sem zagrljaja, nismo imali više od toga. Mama kao mama, pa šta, ja sam njegovina čerka, nisam ja napravila, ne znam nja koje sad greške unutra, zaljubila sam se, da kažem, 3 puta u roku 9 meseci, imala sam, da kažem, to je jedan seksualni odnos u pokušaju, koji, opet kažem, ne želim da komentarišem,
ali najviše mi je zamerila Cara. Eto, to je što mi je najviše zamerila, to je njega. I moji prijatelji su mi najviše zamerili njega, jer ja, ono što su oni gledali, ono što sam ja videla kad sam izašla, imali su apsolutno pravo sve što su govorili i mamu pozivio bi bila besna, znaš, sve što je rekla, sa apsolutnim pravom je rekla. Iako ne opravdam jednu reč koju je upotrebila u tom razgovoru, to mi je užas, ali imala je apsolutno pravo da tako reaguje, jer sam ja njeno dete, a ona je meni bila i otac i majka sve ovo vreme i ona je, ako će neko da poturi svoje leđe, to će biti ona za mene. Koliko si kazni imala ove sezone i da li si zadovoljna sa onim što si zaradila? Baš sam se malo pre čula sa čelnicima. Pa imala sam mesečni sam dobila zbog Paule, ono kad je ispunio cirkus. Imala sam možda još 3-4, nešto za spavanje, ne znam nije šta je bilo, ali jako malo, do duše, kad se sve to sabere, ni malo malo, ali generalno ja sam zadovoljna, ja znam u čega sam ušla unutra, to je da sebi obezbedim krov nad glavom, sad čekam da mama dođe za koju nedelju, pa da idemo u potrazi za nekim stanom. Jesi li zaradila dovoljno za stan ili će morati mama malo da uskoči? Pa eto, možda nisam imala te kazne, možda bi se izvukla, ali kažem ti, mama hoće veliki stan. Jesam dala mali za početak, jer mislim da je 40 kvadrata dovoljno za mene, ne, mama hoće veći, a ja hoću na Vračaru, tako da morat će mama da uskoči. Znači, novac zarađeni od zadruge će biti usmeren na nekretninu. Ako se vrati ponovo korona, ne daj Bože, ali ako se vrati, da li... Eto, da, ja ulazim u zadrugu, a kad se vrati korona, jer šta da radim na polju? Mislim, da vas gledam, da gledam preko TV ekrana, da budem zatvoren u karantinu, ne pada mi na pamet. Samo smo mi slavili Novu godinu, ove godine, pa ne želim da dozvolim da ove godine ne slavim, Novu godinu sedim kući. Sanja, hvala ti puno na razgovoru i što si bila moj gost. Eto, drugi put nadam se da ćemo razgovarati malo o lepšim temama, o nekim zdravijim ljudskim odnosima i da ćeš mi doći sa osmihom na licu kada se oporaviš od svega ovoga. Hvala ti i nadam se da će sledeća emisija biti u mom novom stanu. I ja se isto nadam. Hvala ti puno još jednom.